Ok, dobroveče svima i dobrodošli na ovaj seminar ili kako da nazovemo. Mi smo vas pozvali smo vas da se uključite, Polona i ja, zato što hoćemo da podelimo nekoliko alata večeras, da bude inspiracija za vas i isto da podelimo informaciju o o tome i šta još. Tako da, ja se zovem Vladica Đorđević, međutim, pustit ću prvo Polonu da ona podeli šta ona hoće da kaže i onda ću ja da idem dalje da pričam. Dobrodošli vsi skupaj. Vladica, vesela sem, da sva spet skupaj, da smo vsi spet skupaj. Z Vladico sva že večkrat imeli kakšno tako srečanje in tudi Vladica je bila že v Ljubljani, tudi večkrat s seminarjem temelji, pa tudi prej še z 3-dnevnimi seminarji o telesih. In jaz sem vedno vesela, oziroma smo vedno veseli, Vladi, ko pridaš. In bi za začetek rada vsem tistim, ki še ne vedo, povedala, da si Vladi pravzaprav ti bila tista, ki si glavna oziroma ki si kriva Ja, v navednicah, za to, da imamo sploh access na Balkanu in tudi v Sloveniji, ne. Ti si prišla, zdaj ne vem, koliko let je to že nazaj, vedno pozabim, koliko let nazaj je, ko si imela to prvo delavnico v Zagrebu, kamor je prišla potem ena Slovenka in se je od tam vse razvilo naprej. Prije koliko godina je to bilo? pa to je bilo prvi put, mislim da sam došla 2011. godine. Znači, stvarno je dugo od tad. I tada niko nije znao za Access Consciousness i šta to u stvari i ko je ta žena Vladica Đorđević. Ja sam snimila jedan video, stavili smo ga na YouTube i to je tako počelo. I zaista je tako lepo vidjeti kako se to fino proširilo i koliko sad ima puno voditelja u Hrvatsku, Slovenija je fenomenalna, vi imate i puno više nego ostale zemlje. Srbija i čak i u Bosnu je počelo da se otvori. I vrlo je zanimljivo zašto? Zato što je ovo bio jedan drugačiji pristup, zato je i postalo tako popularno jer se odmah dobilo i primetilo nekako, kako da kažem, rezultat posle svakog seminara, zato što se radi o energijskoj kreaciji. I ja bih htjela eto malo o tome da pričamo večeras. Šta je u stvari energijska kreacija? Jer pre neki dan imala sam Zoom, pozvala me jedna žena na njihov Zoom da pričam kako je došlo Access isto na Balkanu i zašto su ovi alati toliko moćni. I ja sam rekla da smo mi svi kreatori i stvaratelji i ona je rekla ali to nije dovoljno, objasni malo više da ljudi razume šta je to kreator, na primjer, šta je kreacija. I ja bi nekako rekla da to je jedan proces stvaranja svog života, ali da ne koristimo samo ovaj fizički svet, nego da koristimo i energetski svet. I kada stvaramo svoj život i koristimo energiju koja je svuda oko nas, tu je, tu je ključno da možemo promeniti stvari koje ne funkcionišu, od odnosa, financija, zdravlja do naše svakodnevne stvarnosti, ja bih rekla. I kada razumemo i upoznamo kako da upravljamo i koristimo tu energiju, mi u stvari otvaramo vrata neograničenim mogućnostima. I zato smo vas pozvali večeras na ovaj Zoom, eto zato što, kao što je spomenula Polona, ja dolazim za Ljubljanu da vodim jedan seminar koji je 3,5 dana i zove se Temeljni seminar. I htjela sam da dobijete nekako inspiraciju kako je strukturiran, zašto je taj seminar tako poseban, kako je strukturiran i da vam podelimo nekoliko alata ovdje večeras, da vi to probate u vaš život i da vidite kako funkcionira.
I ako ne možete da čekate dok ja dođem, onda može Polona sigurno da vam organizira neki seminar, ove početne seminare, da počnete odmah da koristite alate. Eto, jel bi to bilo dobro, Polona, tako? Ja, to bi bilo super. Jaz bi samo dodala, da sem jaz, to, kar si rekla, ne, meni je res tako fascinantno pri teh seminarjih, ko sem bila zdaj na zadnje na temeljih pri tebi, kdaj je bilo to? 2 meseca nazaj, 1 mesec nazaj. Koliko se res v 3 dneh in pol lahko spremeni. Pa ne samo v 3 dneh in pol, že ne vem, prvi večer, že prvi dan v bistvu se spremeni. In tudi je tako zanimivo, kako je energija tudi udeležencev res doprinosa, ne? Ker vsak, ki pride na seminar, ne zberemo se na ključno, ne, na seminarju nikoli in vsak je svojo energijo doprinos in se odklenejo res take potem naše magične sposobnosti v bistvu vseh nas in vsak je res doprinos temu, no, tako da ful se da spremeniti. Ja, Apsolutno, mislim, možda ti koji gledaš ovo i razmišljaš, a ja ću da idem na taj seminar zato što imam ovaj problem. Međutim, dođeš na seminar i shvatiš da puno ljudi koji su na seminaru imaju slična pitanja kao i ti i kada ti postavljaš svoje pitanje i dobiješ facilitaciju i pomoć, ta energija u stvari pomaže i drugim ljudima da otpuštaju svoje ograničenje. I to je zaista jako, jako, jako lepo. Ja se nadam da razumete kako pričamo, jer to je isto malo unikatno za mene. Ja živim u Švedsku i ja ne pričam dobro srpski, ne pričam dobro hrvatski, ne pričam dobro slovenski, ali sve razumem. I kada vodim seminare, tu je tu je to tako unikatno baš sa mnom, da bude to nešto vrlo, vrlo neobično, da su svi jezici u stvari uključeni. Zašto? Zato što je zaista sve energija. I kada se naučite da pratite energiju, ni jedan jezik više nije težak, nego postanemo svi nekako transliteralni, jel tako? ja. Zdaj, drugače je možen tudi prevod, a ne, tudi to smo že imeli, ampak smo ugotovili, da je v bistvu najlažje, da ti govoriš to tvojo hrvaščino, srbščino, jaz zdaj govorim kar v slovenščini, za vse tisto, ki so Slovenci, ti pa tudi razumeš. Zdaj si bila že tokrat, da se vsi razumemo. In tako, kot si rekla, itak je osnova je energija. Tako Da. da jaz bi te prosila, pa da nam boš povedala 3 orodja, ki si obljubila, ne, da začnemo jih 3 alate. Ali Mhm. predtem bi samo še rada rekla, da je tudi fino, ka na seminarju temelji delamo na telesih, a ne? Se pravi, delamo tudi telesne procese, da je to vključeno. Zdaj, 2 telesna procesa delamo zdaj, ne? MTVSS i jedan potpuno novi koji se radi o prepostavljenim realnostima, da. In je tudi ta proces je zelo dober, močen in je super, no? Da. Ker ko delamo zraven na telesih, a ne, se pravi, ko mi spreminjamo energijo, se spreminja tudi telo in je dobro, da telo vključimo, da potem res celostno se transformiramo. Da, tako je. I u stvari, htjela bi ovako da kažem, ako gledamo to, šta je u stvari temeljni seminar? U osnovi pričamo o nekoj energijskoj kreaciji, jel tako? Šta hoće sve to da nam kaže? Da prepoznajemo da nismo žrtve nikakvih okolnosti, već da smo zaista kreatori svoje stvarnosti. I umjesto da reagiramo na sve i na svašta što se događa u našem životu, na temeljnom naučimo neke važne stvari, znači da postavljamo pitanja. Da postavljamo pitanja, kada postavljamo pitanja, kao što ste možda već čuli vi koji ste bili ili niste bili, ali čuli ste za Access, da koristimo kako može biti bolje, još bolje od ovoga. Kako se kaže na slovensko? Kako je lahko še boljše kot to? Da, ili šta je još moguće? Kako to kažemo na slovenskom? Šta je još moguće? Kaj je še mogoče? Da.
Šta radimo sa time? Mi u stvari otvaramo se novim opcijama. Otvaramo se novim rešenjima, novim opcijama i sve ono što smo nekako gledali kao problem više ne postoji, on je još uvek tu, naravno, možda se stvari ne rešavaju odmah sa kako može bolje od ovoga, međutim otvaramo vrata da slušamo, da primamo i da čujemo nešto drugo. Jer zašto? Većina nas ljudi stvarno delujemo iz nekih nesvesnih uverenja. Imamo svoje strahove, imamo svoje zaključke, imamo svoje ljutnje, svakakve emocije koje nekako blokiraju taj naš potencijal. A energijska kreacija, kada radimo sa energijama, to uključuje da osveštavamo sve to i da se nekako prepustimo i to da otpustimo. I kad se naučimo to tako da radimo, mi se isto naučimo kako da slušamo energiju i kako da je sledimo, kako da je pratimo. Danas sam imala razgovor slučajno sa prijateljem, sreli smo se na kafu i on kaže, hoću da znam kako sam ranije kreirao kada si me učila da postavim ta pitanja. Međutim, to uopšte nije važno, jer iako situacija uvek nije povoljna, možda u ovom trenutku nemate puno posla ili ne ide onako život kako ste hteli, ali ako ostanete u pitanju šta je moguće i kako može bolje od ovoga, sadašnji trenutak je perfektan. On je baš onakav kakav treba da bude i ako se naučiš da postaneš prisutan sa time, ti jasno možeš da osetiš gde će ova energija da se pokrene sa tobom. I onda ćeš znati šta je energijska kreacija. Jer energijska kreacija je zaista jedno svesno korištenje naše unutrašnje moći, pitanja, izbora, kako bismo zaista kreirali život, da se život prilagodi nama, a ne mi da se prilagodimo životu. Jel zvuči ovo nekako da razumete šta hoću s time da kažem? Da? Ja razumem, nadam se da će i ostali. Da, dobro, ja hoću da čujem nove ljude koji nisu čuli. Znači, u Accessu imamo isto nešto, kažemo, imamo jedan alat koji kaže ono što je lagano, to treba da pratiš, jer praćenje energije znači prepoznavati osjećaj lakoće ili osjećaj težine. Kao signal, u stvari, to ti daje neki signal koji te vodi prema tim izborima što će kreirati više za tebe. I znači lakoća znači kada si ono, wow, pa ovo je super, na pravom sam putu. Trebaš uvek da znaš da je lakoća na pravom putu. Ne mora da znači da nije izazov i može izazov da bude, međutim ipak imaš lakoću u tome. A težina je ono kada ti se kontrahira celo telo, osjećaš se teško, ne ide ti se tamo, ne možeš, onda ne trebaš da ideš. I zato u tom trenutku treba čovjek ostati u pitanje. Znači, kad imaš takve situacije u životu, pitaj se onda, ok, ako ovo biram, da li je to lagano za moj život? Da li će to stvoriti više? Ako ovo biram, da li se to osjeća teško? Ako se osjeća teško, onda nije to taj izbor koji treba da uradite sad. I znači ta pitanja koje postavljamo, da otvaramo mogućnosti, to je da nam pokaže da univerzum je beskonačan i da uvek ima mogućnosti. Da se nikada ne predajete i verujete da je problem toliko strašan da se ne može rešiti. Sve može da se dekreira, znači transformira
I u Accessu imamo nešto što koristimo kao izjavu brisanja. Right and wrong, good and bad, poranpok, all night, shorts boys, povac, basic, creations and beyonds. Što znači da kad postavimo pitanje i koristimo ovu izjavu, to deluje baš na toj energetskoj razini da vam pomogne da ono što drži tu stagnaciju, da se to opusti. I hoću da vam dam jedan primjer. Recimo, imala sam ženu na coaching i za coaching koristim ove alate isto. I ona kaže, ostala je bez posla i sad svi njeni oko nje bili su uvereni da je ovo velika briga i tako dalje. I umjesto da je osnažuju, da joj kažu nešto što će da je veseli, svako od prijatelja su počeli da kažu, ali šta ćeš sada da radiš? Ti si imala tako dobar posao. Kako sada? Šta ćeš sad bez ovog posla? I kad je došla kod mene, ja sam joj dala jedan alat da kaže ovako, ok, šta je u redu sa ovim što ja sada trenutno ne mogu da vidim? I kada je postavila to pitanje nekoliko puta, onda je došla do poznaje i saznaje da ona u stvari neće da radi taj posao, ona ne voli tamo da bude. I u stvari za nju je ovo velika sreća bila da je ona dobila otkaz i da sada može da bira da radi nešto drugo. Ali taj strah što projektuju drugi ljudi na tebe, obično te zaustavlja u kreaciji tvog života. Jer mi volimo da nas drugi naravno vole, potvrde i da budemo sa našim prijateljima. I ako se oni plaše, onda i mi isto puno puta ulazimo u strah, a to nije možda naš strah. I tu nam Access pomaže puno da se naučimo da promenimo mindset, da ako osjećamo strah koji nije naš, kaži, ok, šta je ovo, kome ovo pripada i sve što je uzrok ovog straha ja uništavam i dekreiram. I to često donosi olakšanje i jasnoću kako ti da nastaviš dalje. Eto, jel bi ti htjela da podeliš neki alat, Polona? Toliko ima puno alata da sad kojeg bi možda ako imamo možda pitanje može i u chat napisati možda pitanje, ako je nešto, če je kakšno vprašanje, lahko se napiše v chat, pa mogoče na to naredimo, da v bistvu takoj na vprašanju že lahko kakšna orodja uporabimo. Jaz drugače imam zelo rada vlečanje energije, no, kot orodje. Rada se s tem igram. To je v bistvu v temeljih sicer spoznamo ne samo vlečanje energije, ne, ampak imamo različne energijske tokove med ljudmi, ne. In recimo zdaj mi je padlo na pamet, ne vem, recimo, če ti nekdo dolguje denar, na primer, ne, ali pa če želiš od nekoga pozornost, ne, ko si ravno rekla, energijska kreacija, včasih mogoče človeka kličemo ali pa, ne vem, težimo, ne, in s tem nič ne dosežemo, lahko pa mi samo z vlečanjem energije v bistvu naredimo marsikaj, a ne. In vlečanje energije, recimo, naprimer, če vam nekdo, bom dala zdaj primer, dolguje denar, je zelo enostavno, samo predstavlja si tega človeka in potem skozi njega, to pomeni izza njega, skozi njega vlečeš energijo in vlečeš energijo k sebi in skozi sebe. In potem toliko časa, da se v bistvu tvoja srčna čakra odpre in kaj narediš s tem, človek bo začel misliti na tebe, a ne? In ne bo mogel nehati misliti na tebe in potem še mičken drobcev energije potem tudi ti pošlješ nazaj in je to recimo en način, kako lahko potem ti človek ali vrne denar
ali pa imela sem tudi primer ljudi, ko so mi rekli, grem na sodišče recimo, a ne, ali pa imam razgovor za službo, a ne, in spet, kaj ti narediš, a ne, da dobiš pozornost nekoga, lahko že preden greš na razgovor za službo, ali pa preden greš na nek sestanek, ali pa preden imaš na sodišču neko zadevo, ti skozi to osebo, in niti ni nujno, da veš, kdo je ta oseba fizično, ampak samo daš namero, da skozi to osebo, ki bo tam, a ne, že preden greš, vlečeš energijo. Ne, to je, ja. Ja sam se energizirala sada samo sa time što si ti sad pričala. Ovo je- No, evo, super, super. Ampak to je samo en delček, a ne, kako lahko uporabljamo vlečenje energije. Mi vlečenje energije lahko uporabljamo za to, da pritegnemo v svoje življenje partnerja, denar, obilje, zdravje. Potem ni samo, da vlečemo, eni ljudje potrebujejo tudi, da jim pošiljamo energijo, a ne. Tako da to se vse, to je samo en mali sklop v temeljih je to, a ne. Tako da ne bom zdaj vsega razlagala. Ali pa če še to povem, no, pa dosti, pa bom pa nehala. Recimo, ljudje, ki pa ful vam pijajo energijo, ne vem, recimo greste k svoji mami ali pa k tašči ali pa k nekom, ki ves čas ki rabi vašo energijo, vi že preden greste na obisk, vi samo pošiljite veliko energije, že prej, a ne vnaprej, da imate potem mir, da niste čist izpiti. Ampak tudi, ko pošiljate energijo, vi ne pošiljate direktno iz sebe, za vami je celo vesolje in vi v bistvu energijo pošiljate, spet ta energija gre iza vas in skozi vas. Ja? Tako da nikoli ne gre iz vašega telesa, ampak iz celotnega vesolja. In to je v bistvu nekaj, kar se naučimo že na barsih. A ne? Na barsih, v bistvu, preden začnemo delati barse, začnemo z vlečenjem energije. Zakaj? Zato, da se, tako kot si ti lepo rekla, naše telo energizira in pripravi na prejemanje, a ne? Da, mi možemo to da pokažemo stvarno, evo, na primjer sad ovo što si ti dala kao primjer, to nas već energiziralo i zamisli da svi znamo za te alate, kako da vučemo tu energiju i šaljemo tu energiju, onda bi ceo svet bio energiziran i srećan. Međutim, većina ljudi misle da nema dovoljno energije, ali to nije istina. Energije ima beskonačno i ti isto imaš beskonačno energije. Međutim, sve je energija i mi interagiramo sa drugim ljudima po cijeli dan sa energijama. I ako nismo svesni različitih energija, vrlo brzo preuzmemo na sebe tuđe energije ili ulazimo u različita polja energije, jer sve su to vibracije i sve su to frekvencije. I kada ulazimo u nečiju vibraciju, mi odjedanput možda osjećamo se loše i mislimo da je to naše. Međutim, ne. Ako znaš ovako da radiš sa energijama, brzo prepoznaješ šta je to i onda isto znaš kako da energiziraš i doprinosiš da ljudi kad nemaju energiju, dobiju energiju. Da. Ti si rekla za barse, znači bars je taj prvi početak, imaš bars i poslije dolazi temeljni seminar. Polona, ti ćeš da imaš bars u Ljubljani, jel da? Da. Jaz imam barse 18. januarja v Ljubljani, tako da če kdo še nima opravljenih barsov, lahko pride, dobrodošel. In potem, ja, po barsih pa lahko pridete na temelje in so dejansko ljudje, ki takoj po barsih jih zanima, kaj je še mogoče, ne? Ker jim je tako dobro na delavnici, da takoj sprašujejo, kaj je še mogoče in se potem odločijo zelo hitro za temelje. Tako da tisti, ki ste že imate barse narejene in čakate, da boste naredili temelje, ali pa bi radi temelje ponavljali, ali pa boste 18. januarja naredili barse, pa boste pol želeli priti na temelje. 27. marec, ne, je datum, Vladica, ko ti prihajaš v Ljubljano. Temelje traje 3,5 dana i ja bih rekla ovako, to nije samo jedno teoretsko predavanje, nego je stvarno jedno iskustvo koje uključuje sve ovo o čemu mi sada pričamo, vežbe, interakcije i plus hands on, znači radimo na vaša tela. I
mi ćemo pokrivati toliko puno tema na jednom seminaru da otići ćete odatle sa potpuno novom perspektivom na život i zaista naučit ćete kako da ne reagirate više na stvari oko vas, nego da sve bude svesno. Jer ovo je jedan vrlo, vrlo pragmatičan stav. To su alati koji su konkretni, koji možete da koristite odmah, kao što smo vam sada podelili. Recimo, kako može bolje od ovoga, šta je još moguće, kako da vučemo energiju. Vi ste već dobili nekoliko alata odmah za promjenu. Ili kada ulazite u situacije koje nisu baš super, šta je u redu sa ovim što ja sada ne mogu da vidim. To je jedan alat koji ti možeš da primeniš sad, odmah, poslije ovog predavanja na Zoom. Tako da, na primjer, daću vam jedan primjer, jedna sudionica koja je bila kod mene na temelj, sad na zadnji, ovdje u Švedsku sam imala pre mjesec dana i rekla je da je nakon ovog seminara konačno se oslobodila osjećaja krivnje koji je godinama mučilo, godinama. Znači, kroz ove alate što je tu prošla, naučila je da pokrene vlastiti posao, da stane na svoje noge i da unapredi odnos koji je mučio, gdje je stalno osjećala krivnju. Zar to nije fantastično? Jer nije to lako da se primeti kada stalno nosiš krivnju u sebe, onda ti stalno misliš da nešto sa tobom nije u redu, da ti nisi dovoljno dobar, da ti nemaš dovoljno snage, da ti ne znaš i tako dalje. A posle nekoliko dana sa ovim alatima, njoj se totalno sve osvetlilo i transformiralo. To je za mene jedna lepota sa ovim alatima, da možemo to da upotrebimo odmah i da primetimo da nam donese razliku skoro odmah. Da. Ja, jaz bi mogoče še to dodala, Vladi, da v bistvu res gremo v temeljih se gre čez vsa življenjska področja, ne, denar, telo, odnosi, vse pokrijemo. Potem, ko ste udeleženec na seminarju, vi lahko postavljate vprašanja, se pravi, karkoli je vaše specifično vprašanje, lahko postavite in vas bo Vladi facilitirala. In potem greste tudi domov s skripto, kjer imate res orodja, ki jih ne boste vse mogli začeti takoj uporabljati, a ne, ker jih je preveč v resnici. In začneš, se pravi, na seminarju in tudi na seminarju se ti ponovadi odklene in spremeni pač tisto, kar je zate tisti trenutek nekako najbolj relevantno. Ti si dala prej primera, ne, te gospe, različne stvari se dogajajo, ker smo različni, a ne, in različne stvari se v naših življenjih dogajajo, ampak imaš potem priročnik za naprej in karkoli se ti potem zgodi v življenju, imaš vprašanja, imaš čistilne izreke in res greš lahko v ta priročnik in boš našel tam notri za sebe neko orodje. Tako da v bistvu potem ti sam sebe lahko facilitiraš po tem seminarju, a ne, s tem priročnikom. Sada u novi temelji to, kako da facilitiraš samog sebe. Ja. Zdaj je to notri, ja. Eto, mi smo u stvari ovo htjeli da podelimo za večeras. Dobili ste nekoliko pitanja koje možete da koristite odmah. Ako nikad niste čuli za Access, evo, koristite izjavu brisanja za sve što mislite, za sve što osjećate nekoliko dana i možete da kontaktirate ili mene ili Polonu. Slobodno, mislim, kontaktirajte sa mailom ili na telefon, jer stvarno zamislite kako bi bilo. Ja znam kad sam ja počela pre 14 godina, pa sam se pitala, oni su rekli, što ako život može da bude zabavan? To je bilo moje prvo pitanje koje sam ja pročitala
I meni to bilo tako čudno, kako može život stalno da bude zabavan? What if we are here because life is fun? And how much more fun can we have? Koliko još zabave možemo imati? I onda sam počela nekako da razmišljam puno o tome kako bi život izgledao stvarno da sve bude zabavno. I posle sam shvatila da ako imamo alate da promenimo bilo koju situaciju i da kreiramo ono što želimo, onda život jeste zabavan. Jel' tako? Znači ti kad imaš alate i možeš da promeniš bilo koju situaciju, tebi život postaje posle samo zabava. Eto, ako hoćeš da dođeš Da, na i zabavu, život nam je, da, dođite da, s nama na zabavu. sorry, ja sam samo da, pa da, mi smo kao djeca, većina nam je sve bilo igra i zabava i onda dođemo u taj svijet i ono, postanemo resni, Ozbiljni, ozbiljni, ozbiljni. da. Da, da. I ja moram još to dodati da na tvojih seminarjih res pri Vladici se zabavamo, no? Tako da je vedno in smeh in tako se šalimo, tako da je res, se imamo vedno lušno, no? Tako da priporočam. Da, sad zadnji put kad smo imali, bili su jedan bračni par iz Nemačke, oni su isto ovako stali, to je bilo toliko puno zabave i bili su totalno oduševljeni. Eto, ovo je naš bio prvi onako, naša prva inspiracija dok se ne vidimo. Međutim, mi ćemo da napravimo još jedan kratak video posle Nove godine, da zajedno sa vama radimo jedno dobro povlačenje energije i da uđemo u kreaciju 2025. Tako da pogledajte na naš website kad imamo taj Zoom i pridružite nam se. Ili odmah odite pa se registrirajte za Bars radionicu kod Polone u januaru ili za temeljni seminar kad Vladica dođe za Ljubljanu. Možete nas Ja, naći na moj website vladicađorđević.com ili na Polona Plesac, je li tako? Polona? pika si. Ja, Da, da. Tako, želimo svima predivno super, večer. hvala. I da, hvala što ste se registrirali. Vi koji ste se registrirali, a niste mogli večeras da se uključite, vi ćete dobiti ovaj video na e-mail, a stavit ću ga kasnije na YouTube isto i možete da ga gledate. Hvala puno! Hvala svima, laku noć! Pa, pa. Pa, pa, čekajte se ovdje. Okay, I don't know. I'm just quitting. Bye.